Popunjavanje bora sa trombinom koji se radi u sklopu terapije PRP, odnosno plazmom, jeste jedna metoda koja može donekle zameniti i upotrebu hijaluronskih filera, ali treba napraviti razliku između ove dve metode. Hijaluronski filer je hijaluronska kiselina stabilizovana da bi duže opstala u tkivu, da odoleva procesu resorpcije od strane enzima hijaluronidaze i efekti postignuti hijaluronom svakako su dugotrajniji i na prvu loptu uočljiviji. Međutim, sa druge strane, ukoliko ne želimo voluminiziranje i ukoliko želimo neku malo prirodniju metodu koja će zapravo, kako bih rekla, u etapama da dostigne određeni cilj, onda tada pribegavamo trombinu. Ja lično u svojoj praksi volim da kombinujem ove dve metode, jer sa hijaluronom postižemo instant vidljiv efekat, dok sa trombinom kasnije, zajedno u kombinaciji sa PRP-em, možemo da održavamo taj mladoliki izgled i da ne preterujemo sa preteranom primenom hijaluronskih filera, jer oni su ipak nastali u laboratoriji, dok je trombin produkt naše vlastite plazme.